je dobrodošli ke mene na Vlogmas broj 23. Ja, kosa šumjena, kosa. Boš 33, dobrodošli. A ja ki se javim kak iskočem od doma. Ćao. Jesmo, dečki, znači, oblekov me jakno. Idem oj, ke padam ovdje. Idem miranec. O, lele, šum se. Dečki, ki se javim za ili koji je vidim prečkovo, ili koji je vidim blisko do škola. Ćao. Presagam site, stavite like, subscribe. Ćao. I evo smo ujednici u školu, ki se javim poposle, tako da nije se slušamo poposle. Stavite like, subscribe. Se gledamo posle, čao. Evo smo dečki, znači nije smo na golem, Miho jade, ne znam što pre mene, ne mi se jade pije kafu, sa bolje evo gotavi. Ajde, dojte. Ne. Stavite like, subscribe, nije se gledamo posle. Pa kaj ste ve dečki, be. Nije završimo sa školu, što je u 11:00 završio. Znači denska denot mi беше top, utra ne znam da mi je top, ako imam 7 časa ne mi je, imam 6 mislim. Stavite like, subscribe i denska pisani dade nešto, tako da hvala za pise. Pozdrav za pisarski Marko. Tako da hvala Marko što mi ga daje to. Nije ideme. Pa se ki vi pokažem što je to. Čekaj, moram ovo da go soblećam. Da možem da trčam. Ja ki vi savam kak je počnem to da go pravim. Ajde, čao. I evo smo dečki, opa. Kako se ču dečki, au. Hvala mu za pisarski Marko. Stavite like, subscribe. Stavite like, subscribe, hvala na pisarski Marko, pozdrav. Nisam rekao skršiv nešto. Ne stavite ja ništa za skršivanje. Туку skršiv počka izgleda, se ču taka. Stavite like, subscribe. Pozdrav da vam pisarski Marko Šternaš, hvala ti premnogo Marče. Ja sad kak je doma, ne znam što je pravim. Nemam ni pari. Imam, ok, baba ki mi daje. To nema za svi idem u igračnica možda. Pardon. Stavite like, subscribe, a nije se gledame posle. Hoću ke igram nešto, ne znam što ke igram, ke vi se kažem posle. Like, subscribe, čao. Ćao. I evo sme dečki! Svinac! A ušao mi je kapuljačava. Evo ga Boris! Buš dojde da se vidiš da nego pokažem ovaj. Boris tež za šume. A da mu se javim na dalje da ga praćam dalje unik ide. Što mi je sukacao? Samo dobro. Stavite like, subscribe. Ajo! Stavite like, subscribe. Nije se gledame posle. Ćao. Od tamo vnatrž. Ili blisko kak je vidime, se javi me tamo. I evo smo dečki, znači završili smo od igračnica, evo je Boris. Stavite like, subscribe. Se slušame nije oko kaj mene udovati i poslije ako se legnem da spijam. Stavite like, subscribe.